Exit festival počinje večeras na Petrovaradinskoj tvrđavi. Zamena karata je u toku cele nedelje. A kakva je situacija pred sam početak festivala, reći će nam Tijana Cvijanović, koja nam se javlja sa tvrđave. Tijana, je li sve spremno za večeras? Dobro jutro vama u studiju i gledaocima. Tako je, večeras počinje Exit i proveravamo sve spremno. Krajnji radovi se upravo izvode. Sinoć je održana i generalna proba koja je, kako smo saznali, prošla u najboljem redu. Tako da samo čekamo otvaranje kapije večeras u 19 časova. Poznato je i da se sprovode epidemiološke mere, kao što ste malo pre rekli, i da posetioci moraju da prikažu ili zeleni sertifikat ili antigenski test, a statistika govori da je do sada 84% posetilaca imalo zeleni karton, dok je 4000 posetilaca testirano. Zamena karata vrši se na tri lokacije, tako da ne dolazi do velikih gužvi. Zahvaljujući izuzetno dobroj epidemiološkoj situaciji u Novom Sadu i Srbiji, od kriznog štaba je dobijena i dozvola za postavljanje kampa, koji je postavljen kao i prethodnih godina na štrandu i otvoren je juče. DJ Snake, Emily Lenz, Hladno pivo, Senida samo su neki od izvođača koji će večeras nastupiti i upotpuniti atmosferu ovde na Petrovaradinskoj tvrđavi. U naredna četiri dana očekujemo nekoliko desetina hiljada posetilaca da pređe Varadinski most. A kako glasi slogan ovogodišnjeg Exita, slavimo život. I mi vas u naredna četiri dana izveštavamo o tome kako se slavio život ova četiri dana. Toliko od nas za ovo uključenje. Studio. Hvala ti. Nastavljamo mi priču u studiju o Exitu. Kakva nas muzička iznenađenja očekuju u narednih tri dana? To će mi otkriti moje gošće, Milica Dragomirović iz Exita i Maja Cvetković, frontman grupe i Play. Dobro jutro. Devojke, dobrodošle. Jutro, bolje vas našle. Da. Ko su zvezde ovog Exita? Ovog Exita imamo mnogo regionalnih, internacionalnih i domaćih zvezda. Večeras nas odmah čekaju DJ Snake, Emily Lenz i Charlotte DeWitt. Tokom narednih dana srećemo se sa, zapravo odmah večeras, srećemo se sa domaćim bendom Butch Cassidy, koji je isto fantastičan. Tokom narednih dana imat ćemo Sabaton, Arbat, Maceo Plexa, Asa Favidana, Paul Van Dyka, Karl Brennera i Play, i Van Gogh, naravno, domaćih izvođača koji su sjajni. Festival će zatvoriti višegodišnji gost David Guetta, kog i ove godine, ja to čekamo da čujemo. Solomon, Boris Brejča. Dakle, dobro, zvučna imena sve iz ovog muzičkog faha. Ovo je prvi posle epidemije. Šta je bilo najteže pripremiti za ovaj festival? Koji je to deo? Da li je bilo najteže dovesti muzičare, mada mislim da ne bi trebalo, su svi bili željni i nastupa i svega, ili su ove upravo tehnikalije o kojima smo i govorili, punktovi za testiranje, šta je bilo najteže? Najteže je bilo dočekati i dobiti to zeleno svetlo da se zapravo festival desi. Postojao je, odnosno, napravljen je protokol Safe Event Serbia, koji su napravili Ujedinjeni festivali Srbije. Taj protokol nam je obezbedio da zapravo imamo festival. Ono što je najteže trenutno jeste proces zamene vouchera za narukvice, proces testiranja. Tu se uvek potencijalno stvaraju neke gužve ili nelagodnosti. Međutim, ono što smo mislili da će biti problem zapravo nije i stvari dosta brzo prolaze i dosta brzo funkcionišu. Tako da sve poteškoće smo prošli i spremni smo za prvi dan festivala. I šta je sa ovim pandemijskim procedurama? Je li isto važi za publiku i za izvođače ili ima neke razlike? Sve važi, znači sve mere važe za sve ljude koji će biti na festivalu. Tako za zaposlene, tako za izvođače, tako za posetioce. Protokol koji sam malo pre pomenula, Safe Event Serbia, zapravo se odnosi na to da mi ljude ograničavamo na dolazak samo ukoliko su vakcinisani ili su preležali virus ili ukoliko imaju negativan rezultat na brzom antigenskom ili PCR testu. Ono zašto se festival pobrinuo jeste da obezbedi besplatno testiranje na Novosadskom sajmu za ljude koji su kupili svoje ulaznice i to testiranje će se vršiti do kraja festivala, dakle svaki dan od 10 do 18 časova na sajmu u saradnji sa Novosadskim domom zdravlja. Ljudi će moći da se testiraju i odmah zatim da preuzmu svoje ulaznice. Kakve su vaše očekivanja? Jeste vi spremni?
Mi smo spremni više nego ikad. I željniji više nego ikad. I željniji, tako je. Da, ovu godinu smo počeli, svirali smo Junior Sonic Festival online, to je bilo u januaru, i bilo je pitanje šta će biti tokom leta, kako će se sve ovo razvijati, tako da kažem. Tako da ušli smo u sezonu, što bi rekli, baš jako, imam dosta datuma. Već smo svirali mnoge festivale, Nisomniju, svirali smo pre neki dan u Šabcu, svirat ćemo posle Exit festivala dosta koncerata, tako da ovo je prvi veliki festival koji sada sviramo, koji ima takav protokol da je i nama teško da pohvatamo koji papir treba da donese, tako da izvođači su onako malo zbunjeni, ali moramo svi baš da se prilagodimo tome kako bi se to desilo u najboljem svetlu i nekako stvorila se ta sigurna zona. Tako da dosta sviramo ovog leta, što mi je stvarno drago i važno, i super je nekako da ljudi shvate da treba da postoji protokol da bi to mogla da se održava. Na kom stage-u? Mi smo u subotu, 10. jula, u 23.10 na Fusion stage-u. Moram da vas pitam šta je sa posetiocima koji su kupili karte, a pokaže se da su ipak zaraženi COVID-om? To je ono što će regulisati medicinsko osoblje iz Doma zdravlja. Dakle, onog momenta kada se oni testiraju, nezavisno od toga da li se testiraju na sajmu ili u ovlašćenim laboratorijama koje su takođe trenutno funkcionišu u saradnji sa Exitom, oni će biti automatski preuzeti i upućeni na lečenje od strane medicinskog osoblja. To je nešto gde festival nema apsolutno nikakvu nadležnost. Dakle, svi ljudi koji su pozitivni apsolutno nemaju pristup festivalu i njihovo dalje lečenje ili regulisanje bolesti u tom smislu će rešavati medicinsko osoblje. Dobro, a karte nismo pomenuli. Koliko je bilo interesovanje ove godine za Exit? Koliko je karata prodato? Sad, ono što mi očekujemo... Ima li uopšte još slobodnih karata? Ima i dalje slobodnih karata, ali samo isključivo za individualne dane. Dakle, ono što je sada trenutno dostupno na našem sajtu i u GeekSixu jesu karte za svaki dan posebno i VIP karte za svaki dan posebno. Čini mi se da smo utorak rasprodali sve pakete karata za sva 4 dana. Ono što je zabavno, ono što je nama bilo dosta zanimljivo i drago, jeste da je taj prvi kontingent karata, kada je krenula prodaja, prodaja za nekih 6 minuta. Ono što mi očekujemo jeste oko 40.000 posetilaca po danu. A odakle očekujemo ove godine? Znamo da su Englezi bili tradicionalno prethodnih godina, ove godine ipak nije Srbija Englezima na zelenoj listi, pa neće biti tako lako. Odakle, što se tiče... Dajde da ne računamo region, znamo da su to tradicionalno komšije, Hrvati, Slovenci, Bosanci. Odakle iz inostranstva najviše očekujemo? Ove godine najviše očekujemo ljudi iz Nemačke i Francuske, iznenađujuće. Kao što ste rekli, do sada je to uvek bila Velika Britanija, nažalost oni sad imaju nešto drugačije mere, tako da ove godine Francuzi i Nemci preuzimaju prvo mesto. Je li vas pitao neko da li može da se vakciniše u Srbiji i gde može? Nije nas niko pitao, ali strani državljani, koliko ja znam, i dalje mogu da se aktivno vakcinišu. Ne, oni mogu, nego ja vas pitam, je li vas neko pitao, pošto po tome smo na pozitivnom vrhu u Evropi, pa rekao da li je bilo interesovanje, pošto se evo u Nemačkoj čeka se na vakcinu, u Francuskoj. Jeste, i zapravo, evo, to nije situacija s Exitom, ali moji lični prijatelji koji su došli zbog festivala ovde, su došli mesec dana ranije kako bi obavili vakcinaciju i to je uredno prošlo, tako da spremni su i oni za festival. Maju, rekla si mi, nastupate u subotu, 23.10. Tako je. Fusion stage, šta si rekla? Tako je, da. Da, dobro. Ali ti si probila i sama si rekla LED kao jedan od organizatora ovog Arsenal Festa. Kada je reč o festivalima, da li je sve bilo u redu tada? Da li si mogla da izvučeš neke možda pouke iz tog iskustva koje si već imala na ovome koje možeš da primeniš sada na Exitu? Pa dobro, na Exit dolazim isključivo kao izvođač. A isključivo si kao izvođač. To je sad potpuno jedna drugačija sfera, a u organizaciji festivala u ovom trenutku je vrlo, ajde da kažemo, nekako svi radimo duplo više nego što smo radili i nekako uočavamo te neke nove segmente i edukujemo se u tome i u tom medicinskom delu gde nikad nisi u tome ništa ni znao ranije. Ali mogu da kažem da je Arsenal uspešno završen, da je bio jedan pozitivan na testiranju, da se testiralo više od 2000 ljudi, da je prošlo oko 23.000 ukupno nekako za ta 3 dana, da je prošlo sjajno, da je atmosfera bila fenomenalna, da je ljudima to nedostalo, da se to vidi, što bi rekli, onako iz aviona, da je to, ne znaš da li su srećni izvođači ili posetioci, da je stvarno bio jedan od festivala koji bukvalno imao neku posebnu energiju kao ono kad nešto eksplodira, da u smislu te, ajde kažem, neke prijatnosti, radosti, ljubavi prema muzici, prema uopšte tvoje atmosferi.
Tako da, meni je izuzetno drago da ćemo svirati sad Exit festival. Mi smo svirali prvi festival 2001. godine, verovali ili ne, sa Ronnie Sizem. Sećam se kad je on bio nekad najveća zvezda tog festivala i stvarno nosim neka lepa sećanja na to i volala bi nekako da se, tad smo svirali main stage, sad sviramo Fusion, volala bi da se ta atmosfera nekako ponovi, jer tad je stvarno bilo to. Mi smo bili jedan mlad band, izašao nam je tek prvi album. I baš se sećam to. I sećam se i celog odnosa festivala prema nama i publike koje smo tada već bili zadobili, tako da bih voljela nekako da sad, evo, posle 20 godina. Ja sam sigurana i želim vam da ćete i ta sećanja obogatiti i nastupom koji vam prethodi i ove godine. A šta kažu vremenske prognoze? Nešto za subotu najavljuju i moguću kišu? Bilo je, da, promenljivo. Mi se nadamo da će se to promeniti. Danas je ekstremno sunčano i toplo, međutim, na tvrđavi je temperatura značajno prijatnija uvek, tako da Pirka se tome radimo. Pirka Vetrić, ko je bio na Exitu, zna da su noći na tvrđavi posebno prijatne. Mislim, kada temperatura krene da se spušta, tako da, eto, tome se radujemo. Ja vam želim da sve prođe kako treba. Hvala vam što ste bile gošće ovog večera. Hvala vam.